Drugo polugodište školske 2014-2015. godine 20. januara počelo je i za učenike Čačanske muzičke škole dr. Vojislav Vučković u novoj zgradi. Nabavljena je školska oprema, pa na radost učenika i profesora nastava se realizuje u novim učionicama. Volim klavir zato što je zanimljiv instrument. Dobro, kako ti se dopada sada u novoj školi? Ne znam, mnogo je lepo. Ja bih želeo da sviram trubu. Kako ti se dopada u novoj školi? Super, da ne moramo više da imamo, da ne idemo više po školama, tako da imamo sada muzičku školu i super je. Volim da idem u muzičku zato što je mnogo lepa i želeo bih da sviram instrument gitaru. Dobro, kako ti se dopada sada u novoj školi? Pa super, bolje je bilo nego u staroj, negdje dole muzički podromu. Ja sam se obradovao kad mi je svađala mama rekla da radi ova muzička. Učenici i profesori muzičke škole u Čačku 50 godina su radili u neuslovnom prostoru. Od pre 8 godina ovo je i srednja muzička škola. Novi objekat pruža maksimalne uslove za rad i ostvarivanje još boljih rezultata rada učenika, istakao je i gradonačelnik Čačka Vojislav Ilić. Muzička škola ima oko 2000 kvadrata, ima 8 učionica, ima 21 kabinet, ima koncertnu salu, biblioteku, salu za nastavnike, investicije negdje oko 100 miliona dinara. Prema najavama, do utorka i proslave Svetog Save, kompletan nameštaj biće unet u novu školsku zgradu. Svečano otvaranje novog objekta muzičke škole dr. Vojislav Vučković u Čačku biće održano na Savindan 27. januara.